noći ni oprost od greha. Kriva sam i grešna, dakle, što postoji. I kad već postoji i još drsko stoji, što bar ne priznam da ne postoji. Ako to priznam, da sačuvam glavu, izgubit ću časni krst i krstu slavu. Ako ne priznam, crno mi se piše, ceo svet će na moju zemlju da kidiše. Rulje, bivših ljudi, lopova i golja, čopora robova i drugih monstruma, kidisat će na moje voćnjake i polja i na moje bele kuće pored druma, oko koje kao najlepše odive cvetaju trešnje, jabuke i šljive. Mora da su čule belosvetske bande da imamo zlatna srca, pa ih vade da ih presade u sobstvene grudi, ne bili i oni tako bili ljudi. Ali uzalud ćete linčovati najgostoljubiviji narod na planeti, zbog čega ćete goreti u paklu. Jer ljudsko srce, to čudo nad čudima, neće da se primi u vašim grudima. Gospodo tužioci, suci i dželati, sve mi zabraniste u rođenoj kući. Ali ne može mi niko zabraniti da pevam i da se smejem umirati. A to se vama više ne događa, ni kada svadbujete, ni kad vam se rađa. Poštedite me koca i konopcera, zaplite me na vrhu planina, kao vaši pravci, što su mog pravca Isusa Hrista Nazarećani. Ja ću da gledam, a vi da živim. Inače će vam se oči raspustiti od sjaja mog lica. Samo požurite, što pre me razapnete. Preću vas krstiti. Uko, idi da molim vam ti direktoricu Marko spomeni, Marko molim. Direktorica Marko je se pomeni. Thank you.
Thank you.